Poslovni portal E-Kapija ove godine sedmi put zaredom je nagradio najbolje srpske firme. Kompanija Tigar Tajec iz Pirota dobitnik je ovogodišnje nagrade za investiciju godine za novi pogon za proizvodnju guma, a vrednost celog projekta biće 215 miliona eura i biće zaposleno 500 novih radnika. Milena Tošić, predstavnik društva Tigar Tires, istakla je da su inicijative kao što je nagrada Aurea važne za promociju uspešnih projekata u Srbiji i promociju naše zemlje kao dobrog ekonomskog ambijenta za nove investitore. Osim glavne nagrade, EKAP je dodelila i dva specijalna priznanja, priznanje za inovativnost koju je dobila startup kompanija TrackTrack za softver za upravljanje radom transportnih firmi, dok je čast da ponese priznanje za društvenu korisnost imao ženski centar Užice za otvaranje reciklažnog centra tekstila. Pa svakako je velika čast i zadovoljstvo biti član žirija koji dodeljuje nagradu najbolje investicije godine u Srbiji. Privredna komora Srbije je okrenuta ka tome da se Srbija promoviše kao zemlja u kojoj postoji povoljna investiciona klima i zbog toga je nama veoma drago da promovišemo i kompanije i projekte koji doprinose širenju saznanja o Srbiji kao povoljnoj investicionoj destinaciji. Trend je da se sve više ide ka inovacijama u uslužnom sektoru. Vidite da ove godine imamo i kompaniju koja se bavi IT-em, jedna vrlo zanimljiva delatnost. TrackTrack je dobio nagradu za inovativnost baš zbog toga što je identifikovana velika potreba za jednim, da kažemo, sveobuhvatnim softverom koji bi pratio ogroman segment poslovanja drumskog transporta i nama je veoma drago da vidimo da se inovativnost više ne vezuje samo za proizvodna preduzeća, već da i uslužne kompanije, odnosno kompanije koje se bave različitim vrstama servisa, vide svoju priliku u tome da povećavaju svoju inovativnost. Stratešku podršku projektu Aurea i ove godine dao Kofas Srbija. I ove godine se Kofas odlučio da strateški podrži nagradu Aurea 2015. Generalno, Kofas kao grupa izuzetno polaže na društvenim projektima kao što je ovaj i kao što su projekti koji podržavaju inovativnost, nove ideje, projekti koji pre svega imaju za opšte dobro da unaprede preduzetništvo, biznis, okruženje i poslovanje u određenom entitetu. Tako da i u Srbiji dosta ulažemo i podržavamo ovakve projekte kao što je Aurea 2015. Pored strateške podrške akcije EKAP-a i vidljivost kompanije Kofa Srbija se iz godine u godine uvećava zahvaljujući nagradi Aurea. Hvala prvo što ste to primetili, drago mi je što to čujem, pogotovo od vas. Da, vidljivost naše kompanije se povećava iz godine u godinu, pogotovo nakon naše odluke da počnemo sa novom vrstom biznisa u Srbiji, sa novom biznis linijom, odnosno našim osnovnim biznisom koji je osiguranje potraživanja. Naglasio bih da smo mi 67. zemlja sa direktnom ponudom gde smo prisutni i gde nudimo osiguranje potraživanja. Ono što je jako bitno pre svega za tu uslugu nije samo komercijalni deo, nego je opšte dobro za sve kompanije u Srbiji. Kad kažem opšte dobro, znači sigurnost koju će kompanije dobiti i mogućnost koju će kompanije dobiti da osiguraju svoj biznis i da mogu da zapravo rade na onom, na stvarima koje su bitne i koje su bitnije, a to su strateško razvijanje kompanija i predstavljanje novih proizvoda i usluga, naravno, i u zemlji i u inostranstvu. Naglasio bih, jako je važno da je model koji je u Srbiji primenjen, to je fronting model, termin iz naše branše. Fronting model znači da imamo direktnog partnera, u ovom slučaju AXA Osiguranje, koja je kompletno odgovorna za tu biznis liniju. Mi kao lokalni Kofas naravno vidimo tu svoj benefit i naravno to je ono što je za nas naročito važno, da kompanije jednostavno prepoznaju potrebu da je jako važno koristiti kredit reporte, to jest bonitete, da je jako važno upoznati se sa kim radite i da je jako važno zapravo imati neki istorijat pre nego što uđete u neki poslovni odnos sa partnerom. Program ekonomskog osnaživanja žena u Užicu postoji od 2000. godine i nastao je okupljanjem žena koje su ostale bez posla oko projekta recikliranja tekstila. U procesu od nekoliko faza ekološki su prosvetljile dobar deo Užičana, a humanitarnom odećom snabdevaju oko 280 porodica. I onda smo mi tu nekako zajedno promišljali šta bi mogli da uradimo
sa tim otpadnim tekstilom, da bude korisno za zajednicu, a da bude i ekonomski isplativo i da se zaposle žene. I plus imamo i taj humanitarni deo gde se stanovništvu u socijalnim potrebama izdaje ta garderoba koja je upotrebljiva. Tako da ono što jeste inovativno u našem projektu, to je taj model koji se drži u sebi i humanitarni, i ekonomski, i ekološki, da kažem, taj segment. U sledećoj fazi radiće redizajnirani tekstil za kućnu galanteriju i korporativne poklone i zaposliće oko 10 žena. Naš cilj jeste da se formira taj reciklažni centar, da nabavimo opremu u kojoj ćemo proizvoditi to tekstilno vlakno iz otpadnog tekstila. I sada ćemo tragati za tim donatorima, potencijalnim investitorima, jer nama kao ženskoj organizaciji, to je udruženje građana, jako je teško da dođemo do sredstava, jer banke nas ne prepoznaju kao privredne subjekte i u tom smislu ni kao klijente koji bi mogli da dobiju nekakav povoljan kredit i da iz toga nabavimo opremu. Beogradski proizvođač sistema za daljinsko očitavanje i upravljanje potrošnjom električne energije, kompanija Meter & Control, dobila je u prošloj godini IDI sertifikat za pametna brojila i svrstala se u grupu od 5 svetskih proizvođača. Kompanija Meter & Control, mi smo dobili nagradu za dobijanje IDI sertifikata za najnoviju generaciju našeg brojila, pametnog brojila ST400. Suština tog sertifikata, znači u pitanju je jedan visokotehnološki proizvod i mi smo praktično peta kompanija u svetu koja je dobila taj sertifikat posle 4 vodeća svetska proizvođača. Sva ispitivanja su obavljena u najprestižnijim evropskim laboratorijama u Holandiji, Švajcarskoj i Parizu. Tako da se ja koristim priliku, se zahvalim svim zaposlenima koji su obezbedili da mi dođemo do takve nagrade i drago mi je što smo pokazali da iz naše zemlje, iz zemlje Srbije, uzeš ovde celu situaciju u kojoj se nalazimo, može se postigne jedan takav rezultat i da praktično možemo se nosimo sa velikim svetskim korporacijama. O dobitniku glavne nagrade odlučivo je petočlani žiri, a glasali su i čitaoci portala ekapija.com i aurea.rs. Uslov za učešće na konkursu je bio da su projekti realizovani tokom prethodne kalendarske godine i da ispunjavaju 3 kriterijuma – inovativnost, društvenu korisnost i finansijski potencijal, šta pokazuju nominacije i nagrađeni o trendu inovacija na našem tržištu. Novi su projekti, metodologija je stara, da kažem, inovacije su opet nove, da kažem, i to je jako lepo što ima puno toga, bez obzira što nam je teško svima, što je teško prirodi, što se borimo da nekako preživimo, što se rađaju te neke nove inovacije, novi projekti. Ove godine nam je dobitnik Tigar Tires, koji je svojom, da kažem, veličinom možda ovako odskače od celog drugog ambijenta, ali neverovatnim pristupom u svom društvenom odgovornom ponašanju i neverovatnom inovativnošću koju je pokazao u tom projektu, je prosto bio iznad svega i bio pravi pobednik i veliki pobednik u ovom takmičenju. Mislim da nemaju pre svega ti nove ideje i novi projekti nemaju toliko dovoljno podrške koliko bi mogli da imaju. I to je ovako, da li je to trend, nije to trend, naravno, ali mislim to bi valjalo popraviti. Jer prosto inovativnost je nešto što nas kao zemlju sa malo lošim tehnološkim nivom u odnosu na zapadnu Evropu može dići na taj nivo da možemo da budemo komparativni, da možemo da budemo kompetitivni na tim tržištima. U drugom smislu, ako ih ne podržimo, onda se oni ostanju sami na sebe, imaju, da kažemo, onu nedovoljno kapitala, obično je to problem, i onda u tom smislu samo im je teže, nekad i neki uopšte ne prođu dalje. To je interesantno, mi mislim da smo uvek interesantni, tržište je dinamično, dolaze novi privrednici iz inostranstva, dolaze, menjaju se raznorazni ekonomski etaše i menjaju se firme, neke firme nove se pojavljuju, neke nestaju. Uglavnom mi smo eto tu da se nađemo sa tom našom idejom, sa tim našim projektom
i konzistentni smo sa time što radimo, nepristrasni smo apsolutno, trudimo se da budemo pravedni koliko god to možemo i da podržimo svih osam nominacija maksimalno, a naravno ove pobednike njih uvek najviše i promovišemo medijski, naši partneri i tako dalje.